Nebeska ušteđevina. Starče, smućujem se kada neko ne misli dobro o meni. Baš dobro da si mi to rekla. Od danas ću da se molim da niko nema dobro mišljenje o tebi, jer će ti to biti na korist, dobro moje dete. Bog, promišljajući o nama, dopušta da nam ljudi čine nepravde ili da nam kažu nešto neosnovano, da bismo iskupili neki greh ili da bismo štedeli nešto za drugi život. Ne mogu da razumem kakav vi to duhovni život želite. Vi još uvek ne shvatate svoju duhovnu korist i hoćete još ovde da budete isplaćene. Za nebo ništa ne ostavljate. Zašto tako posmatraš stvari? Šta čitaš? Evergetinos? Zar tamo ne piše šta ti valja činiti? A čitaš li evanđelje? Čitaj ga svaki dan. Starče, kad učinim nešto dobro, rastužim se ako taj moj postupak neko ne pohvali. Dobro, jel ti tražiš pohvalu od Hrista ili od ljudi? Zar ti neće mnogo više biti od koristi pohvala od Hrista? I šta će ti pomoći ako ljudi i budu obraćali pažnju na tebe? Ako sada dobiješ priznanje za neko dobro ko učiniš, u drugom životu ćeš čuti. Seti se da si ti primio dobra svoja u životu svome. Treba da nas raduje kada ljudi ne priznaju naš trud i ostavljaju nas bez ljudske nadoknade, jer sve to Bog ima u vidu i uzvratit će nam za naš trud večnom platom. Kada već postoji božansko uzdarje, pobrinimo se da stavimo makar jedan dinar u Božju štedionicu. Trebalo bi da nepravdu primate kao veliki blagoslov, jer tako skupljamo nebeske blagoslove. Starče, da li ispravno kada čovjek blagodušno prima nepravde, ali ne zato što misli o strašnom sudu, već zato što jednostavno smatra da je tako postavljanje dobro? A zar je tu kraj, da neko pazi da nešto ne čini samo da bi postao prosto dobar čovjek? Jer tako postupaju Evropejci. Treba da razmišlja o tome kako on ikona Božija da se potrudi da zaliči na svog tvorca. Bude li ovakve misli imao kao motiv za blagodušno postavljanje prema nepravdama, koračat će sigurno putem spasenja. U suprotnom, bit će u opasnosti da padne u zamku evropskog humanizma.